izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i MSAT 17. Pitamo kako je online nastava koja se odvijala za vreme pandemije koronavirusa uticala na rezultate đaka koji su ove godine imali završne ispite. Da li se 4 godine kasnije posledice najbolje vide kod grupa koje su sada polagale prijemne za fakultet i malu maturu, a koje su u tim trenucima bile najosetljivije? Konkretno mislimo na one koji su 2020. od učiteljice prešli kod nastavnika, ali i one koji su tada krenuli u srednju školu. Blic televizija pita kakvo su znanje na testovima pokazali mali i veliki maturanti. O tome ovoga jutra razgovaramo sa Darkom Egerom, predsednikom Aktiva, direktora škole Novi Beograd, i Borkom Petrovićem, kojeg ćemo i uključiti online videovezom, profesorom engleskog jezika i književnosti, koji je proglašen i najboljim edukatorom na svetu. Gospodin Eger, dobro jutro, hvala što ste u jutru na Blic. Dobar dan i vašim i našim gledalcima. Odmah kažite, evo, čuli smo najavu, da li ste saglasni sa ovim pitanjima koje smo postavili, koliko je zaista pandemija koronavirusa uticala na rezultate? Naravno da je uticala, pa svako izmeštanje redovne nastave u neke vanredne uslove ili zbog vanrednih uslova, kako god, dovodi do jednog diskontinuiteta. Međutim, istini za volju treba reći da treba uočiti tu neke detalje. Detalji su sledeći. Ona se najviše odrazila u ovim prelazima, kao što ste rekli, gde se, jel da, učenici prilagođavaju novim uslovima i kada su to iz škole u viši razred, odnosno iz škole u školu, i konačno kada je to oblik nastave. Međutim, isto tako je potrebno reći jako važno da učenici koji su beležili dobra postignuća, oni su nastavili da beleže, čak su i povećali. Prvi put imamo i na 92 učenika, to je prema poslednjem preseku koji su stvorili međunarodne nagrade, to su učenici srednjih škola na međunarodnom nivou. Tako da negde je pandemija koronavirusa, koju smo počela jesen, proleće 2020. najviše se odrazila na one kojima takva vrsta nastave nije mogla da koristi. I vi imate neposredno izvođenje nastave, kada nemate više te uslove, kad morate preći neki online model, kada je negde teret pre svega na roditeljima, kada jednu vrstu izvođenja nastave koja se zove sistematizacija gradiva. To je kada vi nešto treba da u najjednostavno rečeno složite i spojite sa onim prethodnim, pripremite za ono novo gradivo koje će doći, nemate, onda naravno da to sve predstavlja problem. Tako da... Interesantno je da je neobičajno veliki broj Vukovaca uradilo loše prijemni. Tu možemo da postavimo pitanje da li vas iznenađuje veliki broj Vukovaca koje imamo, a sa druge strane, da li je to onda zaista reprezentativno ili sada ranije Vukovaca je bilo po svakom odeljenju možda jedno, dvoje, a sada ih ima na svakom koraku praktično. Imate tu dva aspekta. Prvi aspekt je ako posmatrate rezultate upisa na medicinski fakultet, vidjet ćete da je taj u stvari prijemni odlično izbalansiran i jako dobro, ajde tako da kažem. Onoliko koliko je trebalo da bude primljeno, toliko i položilo prijemni. Tako da možemo da govorimo o nekoj hiperprodukciji, ali isto tako, s druge strane, su i Vukovci svi ovi koji su na prvom mjestu. Tako da negde bi bilo najtačnije reći da ipak ne treba toliko voditi računa o ocenama, više treba voditi računa o znanju. Međutim, kada pričamo o ocenama, ocene su ipak ono što najviše roditelje pali crvenu lampicu i pogled kad se otvori elektronski dnevnik, a onda kada je tu dobra ocena, onda roditelj smatra da je to sve u redu, što je i tako na prvi pogled. Međutim, moramo razumeti da negde pravi tačno merenje uspeha, ovom kom pričamo za upis na fakultete, ćemo imati tek kada budemo imali jednu vrstu državne mature. Znam da je ovo jako nepopularno među srednjoškolcima, da. Jer, znate kako, kao što važi ovo za osnovnu školu, kad imate visoke rezultate na završnom ispitu, ako su oni u korelaciji, u nekom saglasju sa visokim postignućima učenika, onda je to dobar put i škola ima, prati ta postignuća dobro. Međutim, ako imate tu razliku, ako učenici nisu zabeležili prosečno
visoki broj bodova na završnom ispitu i nemate tu korelaciju, možemo govoriti o nekom problemu. Sad ćemo, Darko, da u razgovoru uključimo i vašeg kolegu, gospodina Borka Petrovića, koji je, podsjetimo, proglašen za najboljeg edukatora sveta. Borko, dobar vam dan, dobro vam jutro. Borko, pretpostavljam da ste čuli početak razgovora mog i gospodina Egera. Da li ste saglasni? Da li je korona i pandemija koronavirusa zapravo imala poguban uticaj na učenike? Šta kaže praksa? Pa evo ovako, u praksi, ja sam se radovao jednom dobrom aspektu pandemije, a to je da su konačno moje kolege bile naterene da koriste nove tehnologije. Ja sam neko ko od 2014. je praktikovao okrenutu učionicu, hibridno učenje i tako dalje. Uvođenje, prva pametna učionica je došla, bila moja pametna učionica u Srbiji, digitalna, gde smo mi hteli da pokažemo sve prednosti tehnologije. Međutim, mi smo to radili vrlo lepo, dozirano, znači onako kako treba, dan za danom, nešto od kuće, nešto u školi, i ta kombinacija se pokazala dobitno. I kad je došla pandemija, ja sam rekao, ok, toliko me kolega zvalo iz cele zemlje, dobro Borko, ajde sad pomozi nama, ajde da vidimo mi kako da upotrebimo tu tehnologiju u našu korist. I meni se to svidelo zato što su konačno bili na terenu da izađu iz svoje komfortne zone i da pokušaju nešto novo. Međutim, naravno, kao što sam rekao, dobitna kombinacija je upravo redovne nastave i nastave, znači, na daljinu. Mi smo otišli skroz, znači, online, ili ono što bih rekao, gledanje iz ugla učionice, otišli smo offline, jedno smo se isključili iz redovne nastave i preneli nastavu, znači, u oblak. I naravno da se vide posledice toga, pričali smo upravo o toj generaciji, moja ćerka je, recimo, promenila baš tad od učiteljice 2019. je 2020. ona je krenula u peti razred. I moja najveća briga gledajući nju kako je radila dok je trajala pandemija, mnogo sam se brinuo, znači, kako će njeno znanje biti. Zato što bili smo prepušteni sami sebi, istine za volju, niko nije bio pripremljen, ceo svet nije bio pripremljen ono što je usledilo i nastavnici su se snalazili onako kako su znali i umeli. Neko je možda težak period za celu prosvetu, a Borko, iz ove perspektive kada sada gledate i ako bismo mogli da uporedimo, na primjer, sa decenijom unazad, kada vam prvaci dolaze u školu, sa kakvim oni stečenim znanjem dolaze, da li ste zadovoljni? Pa nismo, naravno da nismo, o tome pričamo na svakoj sednici, prvo to tromesiče kada se desi u gimnaziji, znači mi posljednje jako puno pričamo o tim ulaznim testovima, gde se pokazuju sve te njihove šupljine koje su bile za očekivati, naročito iz ključnih predmeta poput srpskog jezika, matematike, slušam kolege svake godine na tim sastancima, koliko su šokirani lošim predznanjem đaka koji su došli u srednju školu i sa koliko malim brojem poena su uopšte upisali, znači, tu istu srednju školu, a opet s druge strane to budu uglavnom i odlični đaci, čak i vukovci, tako da vidi se ta neka diskrepanca, dakle, postoji neka razlika u tome kako je, znači, bilo ranije, kakve smo generacije ranije imali i sa kojim smo materijalom radili, kako je, naravno, kolega kaže, takmičenja, odlični đaci, oni sjajni đaci su oni uvek tu. Ja zato nikad ne ulazimam sebi za pravo da se hvalim rezultatima svojih đaka. Znači, oni đaci koji rade, koji imaju tu strast, oni rade. Pandemija ne ovako ili onakav način rada. Međutim, šta ćemo sa svim ostalim đacima kojima je potrebno usmerenje i podrška? To je problem. Tako da, sve više takvih đaka koji nam dolazi i mi smo stvarno u problemu, neke kolege ga rešavaju smanjivanjem kriterijuma, neke kolege kreću ponovo iz početka, gledaju da vrate to gradivo iz osnovne škole neki način tokom prve godine i uspore, znači, svoj plan i program. Dovijamo se na različite načine, ne bismo popunili te rupe u znanju, ali očigledne su rupe i propusti. Naravno, mi ne krivimo decu za to, zbog toga smo prema njima, da kažemo, malo i blagi i možda zato većina kolega i pribegava tom nižem kriterijumu koje ste upravo rekli zašto imamo toliko odličnih
Đaka, Tuviš i Vukovca. Malo smo blaži ipak prema ovim zadnjim je poslednjim generacijama. Ne, to se na kraju krajeva i vidi onda i u rezultatima. Ostanite isto, Borko, na vezi. Imam pitanje za obojicu. Vi ste, Borko, profesor jedne srednje škole u Paraćinu, sa druge strane, Darko, vi delujete na Novom Beogradu. Razlika u sredinama jeste primetna, ali da li ima razlike u jednoj srednjoj školi, evo, u Paraćinu i na Novom Beogradu? Da li su vidljive razlike u znanju ili nisu? Razlike u znanju se pokazuju prema onom... Evo, gospodine Egera, možemo da čujemo, Borko, pardon. Nije problem, kako god. Razlike u znanju se primećuju upravo na ovim testovima. I tu je ono što deca zabeleže ili ne zabeleže. Treba videti tih 40 Vukovaca iz kojih škola su došli, pa onda pogledati upravo ovo čemu pričamo. I to je ono što se najbolje vidi. Ali kontinuitet postignuća jeste zadovoljen. Jer sad, ako bi se vratili na trenutak na ovaj prelaz iz osnovne škole u srednju, videli bi da su prosečni rezultati na nivou srpskog su bili 11,5, na nivou matematike, pričam na republičkom nivou, 11,3, negde je to kontinuitet postignut zajedno sa prošlim generacijama. Tako da, a imajući u vidu da već dve godine radimo sa ovim novim izbornim predmetom. Tako da, što se tiče kontinuiteta tih postignuća, možemo da govorimo da on postoji. Međutim, u ovom prelazu također možemo govoriti i da iskoristim samo da kažem kolegi da se ne sekira, moj sin je bio na tom prelazu i ostao u srednju školu, učenik generacije, indeks broja na medicinskom fakultetu, da se malo pohvalim, tako da nema razloga za brigu. Borko, šta vi mislite? Ima li razlike između sredina ili je to zaista do profesora i do njihove posvećenosti? Ima razlike. Pazite, nijedan profesor nije isti, nijedan kriterijum nije isti, nijedan đak nije isti. Znači, upravo zato pričamo o mnogo povećanom broju Vukovaca, znači i odličnih učenika, zato što imamo i veliki broj predmeta. Mnogi od tih predmeta, mi kako kažem, mislim, đaci kako zovu, nisu ozbiljni predmeti, dakle, to su oni predmeti koje oni zovu poput likovnog, muzičkog, izbornih predmeta i tako dalje. Moja mala je profesorka fizičkog, pazite šta ćete da kažete. Ne, znam, nego kažem, ovo jednostavno, toliko imaju toliko predmeta koji ih izvlače, da kažemo, taj njihov prosek, da najčešće su odlični đaci, imamo puno odličnih đaka koji imaju jako dobre ocene svih predmeta, ali iz onih predmeta gde treba da se sedne, da se uči, znači geografija, istorija, biologija, srpski jezik, matematika, zna se tradicionalno hemija koji su najteži predmeti, ali tako? Tako da tu se vidi određeni, znači diskrepanca takođe, znači postoji neka razlika. Međutim, postoji sigurno u sredinama razlike, nije svaki, recimo, postoji ne samo i među sredinama, postoji u istoj sredini. Evo da navedem primjer, ako ja radim u dva odeljenja, da kažemo, iste godine, istog smera, ili pošto radim i u osnovnoj školi u istom razredu, nijedna dva odeljenja nisu ista. Ni moj kriterijum nije isti za ta dva odeljenja, zato što je jedno odeljenje bude onako, što se kaže, jače, sa većim brojem zainteresovanih ili dobrih đaka u određenom predmetu ili Vukovaca, odličnih i tako dalje. Jedno drugo odeljenje bude, da tako se desi, slabije ili tako bude namešteno, znači od strane psihologa, pedagoga i tako dalje, i onda vi radite na drugačiji način. Tako da njihove petice, naravno, da je sad ne mogu da ovom drugom odeljenju koje je slabije da ne dam ni jednu peticu, da niko ne bude ako ga poredimo sa ovim drugim odeljenjem, ali u njihovom okruženju, u njihovom postignuću i onim koje što su oni dali sve od sebe, ja moram da nagradim na neki način, znači da uspostavim novi kriterijum koji će važiti za to odeljenje. Prema tome, tako isto i među sredinama. Gde veća konkurencija, naravno žešća konkurencija, postavit ćete veći kriterijum. Gde je manja konkurencija, gde je slabija, to je uglavnom unutrašnjost, znači manje sredine, tu će naši kriterijumi biti malo niži, odnosno ćemo, da kažemo, ne zasluženo, nego jednostavno shodno njihovim postignućima i onome čime radite, vi morate da imate, znači doći će prosvetni inspektor, pitaće zašto nema odeljenje od 15 učenika,
ne znam, 3, 4, 5 iz engleskog i tako dalje. Znači, morate da se prilagođavate. A vi se upravo prilagođavate na jedan vrlo dobar način i svetsko veliko priznanje ste dobili. Mislim da ste na početku današnjeg razgovora i vi kazali da je sve individualno ili Darko, nisam siguran. Pa evo opet pitanje za obojicu. Da li je onda zaista sve se na kraju svodi da roditelji čiste dvorište svoje dece, jel tako, i da deca čiste svoje dvorište i da ozbiljno pristupe tome, ili sa druge strane možemo da dođemo i da kažemo, da nađemo izgovor, da pandemija koronavirusa je kriva što sam ja prošao vrlo dobar umesto odličnog. To je ona stara narodna, ko hoće nađe način, ko neće nađe izgovor. Naravno da je bilo problema i bilo bi potpuno besmisleno govoriti da nije. I diskontinuitet nastave u bilo kom smislu dovodi do problema. Ali, znate kako škole su radili uvek, škole su radili za vreme velikih ratova i drugih pandemija. Istorija nas uči najbolje tome. Istina je da, naravno, s druge strane, ko je ovim postignućima gledao, govorio, pratio malo, praćeno je, ta deca su stvarno to postigla. Tako da, naravno, individualno je sve, individualno je obrazovanje, individualno je praktično sve što ima veze sa osvajanjem znanja. Međutim, ono što nije individualno, a to je odnos društva prema obrazovanju. I treba reći da škola nije nikakva enklava, škola je naprosto preslikano društvo u malom. Prvenstveno mislim na roditelje. Nema uspešnog obrazovanja bez tri stuba, bez učenika, bez roditelja i škole, naravno, sa svoje strane. I deca najviše uče kroz primer. Ukoliko nema tog pozitivnog primera i ukoliko se ne vide ti rezultati, ne možemo govoriti ni o njihovim postignućima. I evo, još, da li govorimo, da li roditelji zapravo čine onda medveđu, to je, ne roditelji, pardon, profesori medveđu uslugu snižavanjem kriterijuma? Ili je potrebno možda ga nekada povisiti? Pa ako ste obratili pažnju, kad smo govorili malo pre, najmanje sam govorio o ocenu. Znate, treba sagledati realnu situaciju u onome šta deca znaju. To je ključ ove priče. Ali onda, zar nije to i ostati dosledan? Dakle, ako neko zna za 3, dati 3, a ne 5. A opet pričamo o oceni, ja pričam o znanju. Tako je. Znate, znači šta će učenik za tu ocenu 3? 3, prvo 3 nije mala ocena. 3 je dobar, uspeh dobar, što nije loše. Nije malo biti dobar, što bi rekao moj kolega jedan. Nažalost, to se kod nas tumači sasvim drugačije, ali za trenutak opet da se izmestimo od ocene. Nije ocena ta koja je suštinska. Suštinsko je znanje. Znate, to što ćete nekom dati peticu, to ne znači da on zna. I to je ključ ove priče. Kada na taj način budu roditelji razumeli obrazovanje, onda možemo tek da idemo korak dalje. Borko, vidim, klimate glavom. Da li ste saglasni sa Darkom? Hteo sam samo da dodam, dakle, ja sam posetio mnoge naše kolege u širom svete i tako dalje i svideo mi se ovaj finski model tamo gde nema ocena. Dakle, bio sam u Danskoj takođe, sve s prvih 7 razreda nemate ocene. Dakle, tek u posljednje godine kada se radi ovaj završni ispit i tako dalje. To mi se svidjelo zato što je upravo, ja mislim da je to jedina formula da konačno naše društvo i naše roditelje, a i naši đake oslobodimo tog pritiska jurenja samo najboljih ocena. Niko ne želi da bude prosek i da kaže ja sam prosečan i tako dalje. Svi bi hteli da budu u tom gornjem domu. I u tome je poenta. Dakle, što kaže kolega, ajde da vrednujemo samo znanje, da bismo vrednovali samo znanje, hajmo da ukinemo ocene. Onda se jednostavno više nećemo porediti, nećemo se takmičiti, nećemo gledati u komšijsko dvorište, gledat ćemo da naše dete usvoji ona znanja koja su mu potreba. Zaista za život, pratit ćemo individualno samo njegov razvoj i onda neće biti nikakvog pritiska. Tako da mislim da bi najpre moralo da krenemo od osnovne škole, da ukinemo ocene u osnovnoj školi, barem ne znam povrvi koliko nekoliko razreda i mislim da će to samo po sebi da krene, znači da na bolje mnogo da situacija. Borko, Darko, najlepše vam hvala što ste bili gosti ovoga jutra. Svakako i dalje pokrivamo prosvetu, delimo mišljenje da je to zaista stub društva. Hvala najlepše što ste bili gosti ovoga jutra.